9 lica je trenutno na našem COVID odeljenju, opšte bolnice Čačak, spremni kapaciteti. Dobra vest da je danas od 37, ako se ne varam, testiranih, nema ni jedno pozitivno lice na PCR testu. Od ovih 6 koje ste pomenuli, do skoro 40 i nešto dana, 4 iz Čačka. Oni su pod nadzorom, ali njihovi kontakti su takođe izolovani. Za sada je stanje dobro, ali moramo i dalje da vodimo računa da smanjimo pre svega proslave, odnosno one aktivnosti koje građani imaju u sopstvenoj režiji. Mislim na neke kućne proslave, kućne okupljanja, sve to zaista povećava rizik od prenošenja infekcije. Ono što ja vidim jeste i na posebno u zatvorenom, ali već i na otvorenom, da se preporuke Republičkog kriznog štaba dosta poštuju i da su ljudi zaista odgovorni. Ako budemo nastavili tako, mislim da ćemo dosta ublažiti ovaj treći talas koji vidite da je u okruženju u cijeloj Evropi bukvalno divlja. Dakle, nadam se da će kod nas u Srbiji biti i Čačku, naravno, što manje inficiranih, ali spremni smo i na loš i crn scenariju.